Pusti ruku, što će se pusti slobodno. Dobro, i sada dajte nam poveze, ljudi. Da vidimo ko će s kim, neka izabere sebi pratioca. Ja sam izabrala. Možeš ti meni? Može. Jel' tako? Ne treba da nas drže za ruke. Ok. Idemo. Ja moram gledati. Ready? Go! Šta je ovo? Čekaj, smo mi na putu, šta je ovo dole? A kako ću da znam, kako ljudi koji su sami znaju kuda idu? Jer ne, vidiš ti, nemaš šta... Kako zna u kom pravcu, kako zna da sad ide na Kalemegdan? Znači, ono, totalno jedna u prostoru nesnađenosti, onako, izgubljenosti. Osjećam se kao zrno peska na plaži. Bukvalno tako se osjećam. Znači, sve oko mene, u mojoj glavi je sve crno i ja se tako pomeram i ne znam u odnosu na šta se pomeram. Nemam nikakav orijentir, nemam... Taj moment gde se ti osjećaš se kao da hodaš pustinjom koje je ujedno i dno mora, sve nekako usporeno se krećeš jer ne vidiš ništa, nemaš osjećaj gde si, šta si. Psihički je teško, dosta, zato što kada ne vidiš, nemaš vizualno sećanje, nemaš na osnovu čega, imaš osjećaj kao da sve vreme hodaš na pokretnoj traci i da ne ideš nigde. Kad zalutaš, kad osjećaš da sve vreme je zid, hoćeš da izađeš iz zida, da pobegneš od tog zida, ali sve vreme je to. Ne mogu psihički da izdržim, mnogo mi je bilo strašno. Skini povez, Miloševića, skinite povez. Ozbiljno je toliko strašno. Mentalno je strašno. Da. Volim briga da li ću pasti, ali mi je mentalno strašno. Opterećujuće. Nemaš sigurnost koraka, nemaš pojma da li će sledeći korak da bude stepenica, ili će propadneš u neku rupu ili će da se skucaš u banderu. Kako me neko uvati pod ruku da me povede, bukvalno ko da mi je pola tereta skinuo sa leđa. I dalje ne vidim ništa, ali mnogo se osjećam onako sigurni, osjećam se bezbedniji. Oni ti govore levo desno, ti okrećeš telo levo desno, ali ne znaš ni gde si, ako se okreneš 3 put levo više ne znaš ni gde si tačno krenuo, ni šta je pravo.
Okreni se svoje desno malo. To i tu ti je prolaz, pravo. Sad se malo vrati na levo. Tako, i sad pravo ideš. Navodite korake. Pravo, levo, desno. Pača. Ja idem sredinom. Da. A to pametnije su gleda da idu sredinom. Pa kada imaju taktilnu traku, onda i prate taktilnu traku. Sama ne bi smela. Osjeti ulicu, osjeti gde idu automobili, udaljenost automobila. E to. Osjećaš da približavaš s ulici. Ulica, ulica. Ju, šta je ovo? Spusti štap dole, spusti štap dole. Kako slobovide osobe prelazi ulicu, to mi nikad neće biti. Sad ćeš da probaš. Sve mislim da ću da izađem na ulicu, da me blebne nešto. Sad ne čujemo zvuka, zeleno je. Znači sad možeš samo meni da veriš. Ali šta radim kad nema tebe? Do neko drugi će ti možda pomoći. Možda. Možda. Ako ne, stojiš u semaforu i čekaš. I čekaš da preko. Jel ovdje ima semafora? Nema. A šta ćemo sad? Pa sad ćemo Imaš foru da podigneš šta? Da bi ljudi ovako stavili. da podignem ruku i da štapim u prstim, da znam kad sam prešla ulicu. Ja, grozan je osjećaj. Kako ja da znam da su oni stali? Ju! Kad je velika buka, jako je teško snaći se. Slepi ljudi ne mogu da se kreću sami po ovom gradu, čoveče. Na trenutku imaš utisak kao da gubiš malo gravitaciju u startu kad staviš podez, a kasnije... Kasnije se malo opustiš. Prepreka. Semafor. Pitala sam vas ili ima semafor. Znači, ja ne znam da li ima semafor, da li mogu da pređem ulicu uopšte tu. I tu nije sad bilo sama nešto puno ljudi, kapiram kada ima više ljudi, bar čuješ da su tu, stoje, dišu, pored tebe su, osjetiš ih nekako. Kad si sam, ja ne znam kako. Ništa ne razumem. Znam samo da su mi rekli da mora da se osjeća ono, da preskače šta po traci, ali preskače i po ostalim delovima. Nije neka razlika. Traka je potpuno s***ana, znači na svaka 3 sekunde mi zapinje šta. Uopšte ne znam gde mi je traka. U traci. Meni je ova... Znači, apsolutno naša ne ode kraj ulici. Staviš na šahtu u onom kockastom ramu, zato.
kao pomaže da ti gledaš gde su ti prepreke, ali ima toliko rupa u ovom gradu da ne možeš uopšte da se usredsrediš na to što ti se dešava sa strane, pa blebneš u kandelabr ili u neku reklamu. Izbjegavanje prepreka i to svaki put kad mi štap pipne nešto, ja se onako presjećam jer kao to je kao sad neki sledeći zadatak koji treba da se reši. Prosto kad se lupiš u njega, tebi je trotoar podjednako strašan kao, ne znam, kad se lupiš u zid ili neku mnogo veću prepreku. Sad više nema. Nema više. Ćao, Gorice. Ćao, ljudi. Ali jako je, mutno mi je još sve. Prvo i osnovno u kretanju sa slepim ljudima, kad učiš da se krećeš sa štapom, da nađeš orijentir. Zato često ako vidiš slepog čoveka da ide ovako ulicom i udara u nešto, on stvari prati. Ne, razumeš? Prati, pa naravno, tako sam, zato sam išla u krug, vamo oko fontane sam obišla krug, zato što mi je bilo zabavno jer sam shvatila da mogu tako što ću pratiti ivicu nečega. I onda kad bi šetao recimo ulicu, mnogo ti je lakše da pratiš gde je zid. Tako je, gde je zid, jer lakše ti je da se orijentišaš. A ovako na sred Knez Mihajlove, 30 metara vamo, mislim, ja pojma nisam. Ti stalno hodaš, a ne ideš nigde. Ne vidim ivicu kadra, uopšte. Ne vidiš, i ti hodaš, a ideš u beskonačni mrak, takav mi osjećaj, ne ideš nigde, a u stvari ja pitam nju sve vreme, me vodi put, vodi ti, idemo, kaže, ka Kalemegdanu, a sve vreme kao da si ono žmuriš i ovako hodaš u jednom mestu. To, pa trudim se neku mapu na nivou čula da drugih da razvijem, ali to je toliko na nekim fragmentima. Strijana, a tu ovo su crne pedala. Koja je kinta u pitanju? Ovo su 1699. Su skinny ili su one vrećaste? Skinny. Neću skinny, neću vrećaste. Ja sam debela žena. Vrećaste. Je li ovo čovek koji prodaje ili ne, to je čovjek iz obezbeđenja, Mukica, eto vidiš ono pomaže. Znači, Bog te veselija. Ko prodaje dole? Čiko Bato! Ne treba mi ništa. Ajde, isfrustrirala sam. Te akcije kao da uđem u restoran, kafić, aj dobro, u prevoz džene, čujem ga kad dolazi, ili na trafici da kupim paket pljuga, sok ili bilo šta, ne bi mogao da zamislim uopšte sam da to radim. Jednostavno ne vidim nikakvo rešenje. Ni da nađem trafiku, niti klub, niti restoran, niti bilo šta. Stigla sam. Izvinjavam se, ko je poslednji u redu? Ja. Dobar dan. Treba mi Aqua Bio voda pola litre. Dala sam novac, nisam imala pojma koliko novca dajem i dobila sam neki kusur, nije mi uopšte rečeno koliko sam dala, koliko mi je vraćeno, samo da sam dala dovoljno. Ja sam koliko sam dala? Kada sam došla na red, ja sam znala da ima ispred mene nekoliko ljudi, nisam znala da sam ja na redu, oni su mi rekli sledeći, gledali ko mene i ja sam čutala, pošto nisam znala da se meni obraćaju. Tek dok me neko nije dodirnuo ili na neki način mi onako jasnije ukazao da sam ja na redu, prosto i dalje onako sam totalno bila nesnađena i jednostavno čekala da mi se neko obrati. Kako ja sad znam koliko je ovde para? Ne znam. Koliko je rovično? 110. Je li ovo dovoljno? Jest. Nije smešno. Okej, nije smešno. Če da znam koliko ona meni vrati. Možda veruš. 390, evo za sve računčića, evo, izvolite. To je najveća mana, što se pare uopšte maltene ne razlikuju. Malo po veličini se razlikuju, ali... Pa da, u pekari sam imala isti problem, uopšte nisam znala šta vadim. Ovo je nešto mala novčanica. Ovo je... Odlupiš, čekaj sa ovako. Ovde.
putovima trebalo da ti bude reljefasto i da probaš da pronađeš koji ti je dobro. Ma da li me zezaš? Ne. Recimo da je ovo 20 dinara. Tako je. Ovo je ista novčanica od 20 dinara? Ne, ovo je veća. Ovo je 50. Kako znaš? Pa malo je veća. To? Znači 3 stoje. Tako. Su 3 stoje? Da. Bravo. Ali bi ona trebala da ti kaže, vi ste mi dali 500 dinara, vaš račun je, ne znam. Ali ona meni nije rekla jer nije edukovana po tom pitanju. Tako je, to je. Što je potpuno pogrešno. To me najviše porazilo. Ne zato što su ljudi po svojoj suštini zli, nego zato što su apsolutno neinformisani. Moraš da tražiš pomoć. Izvinite, može neko da mi pomogne i priđe. Da. Ali ono kao ti ideš i on vidi da si ti upalo u rupu. Teško, da. Ako potražiš pomoć, prići će. Izvinite. Pa pitaj koji je autobus. Izvinite, koji je ovo autobus? Vlada to neko neznanje. Neki ljudi okreću glavu, neki gledaju sa nekim potpuno pogrešnim sažaljenjem, neki... Bilo je ljudi sa zdravim pristupom, ušli smo u butik gde su ljudi veoma onako asertivno reagovali i onako vrlo je to dobro izgledalo i ja sam se u tom trenutku dok sam držao povez na očima opustio. Kako mi je osjećaj da čekate, ne znate šta se dešava oko vas? Jako čudan osjećaj, zato što prvi osjećaj mi da ne znam nikad. Ko je tu od mojih? Između katarze i temperature 39. Bukvalno. A i osjećaj je ono fazonu šta radim ja ovdje. Svi zvuci su intenzivniji. Da. Zamisli, ne možeš da ispipaš sve modele i nemaš percepciju ni šta biraš, nego šta ti daju. Ljudi, ovdje su sve patike iste na dodir. Jel da? Iste su sve patike, ja ne znam kako da izaberem patike. Pipaš patike, jednostavno je samo predmet koji osjećaš da je patika i to je to. Ono u fazonu, ne znam što da uzmem. Da provorim, krenite se. Ne, između one esencije straha, ali baš najiskonskijeg straha koji imamo i katarze, sve vreme. Znaš, u zonu pustinje je sve oko tebe, nema ničega, ali si nekako teško krećeš, kao da si u vodi, ne u vazduhu. A meni? A to je samo od straha. Meni nije kao da sam u vodi, meni kao da idem kroz neki beskonačni mrak i da nigde nema cilja. A ne, ja nemam to. Ja imam tunel taj. Ja imam što razmaženo, što ja ne vidim sad to kako je okićeno, to ja imam. Ne vidim kako je okićeno, ne vidim koji frajeri prolaze i gledaju me. Ništa ne vidim. I osjećaj da ja znam, recimo, da su ulice okićene i ja znam da postoje izlazi i osjećaj da ljudi hodaju ulicama sa nekim izrazima lica, da to ja ništa ne znam. Osjećaš neku vrstu dosade, čudne neke dosade u tom mraku, onako kao će se desiti već jednom nešto, hoću da vidim nešto. I pitam se samo da li oko mene ima ljudi, jel me iko vidi. To mi je nekako osjećaj, ne znam kako delujem s polja. Više se ne pitaš jesi lepa kao žena, nego se pitaš da li sumanuto izgledaš prolaznicima. Kako deluješ ljudima, jer ti ideš i mlatiš štapom. Znači, više nije pitanje kako mi stoji šminka i ostalo, nego je pitanje kako te gledaju ljudi sa strane, kako deluješ. Znači, tu se prvo moraš pozdraviti, kad ti se tako nešto desi, prvo moraš se pozdraviš sa sujetom. Gotovo, znači, tu više sujete nema. Baš si mi sada zatekla.
Stvarno se trudim sada da budem precizna. Čekaj. Samo sekund. Evo, mislim da je to to. I? Čekaj, ja smijem da pogledam sada? A ne? Kao ne, sada ćeš tako da hodaš gradom. Ćao! Ne, čekaj, bukvalno ne mogu da zamislim, kao ja sam normalno namazala ili ne? Apsolutno nisam očekivala da ću ovako dobro nam. Kao bolje sam namazala sad karmi nego kad gledam. Kad mi hodamo, jer ljudi gledaju nas. Da, to mi je rekla pomoćnik. Utisci su mnogo teži nego što sam očekivala da će biti. Mislim, mnogo je gore nego onog tipa kad kao zatvoriš oči pa kao onako ponekad malo žmirkaš pa vidiš po nešto. Ovo je onako potpun jedan mrak koji te zadesi. Mene tipa da me neko ne okrene na stranu koju treba da idem, ja bi bio skroz izgubljen. Taj moment tog vizualnog nedostatka i potpunog izostanka sećanja i memorije i orijentacije vizualne je mnogo težak. Ne može u prodavnici niko ti kaže eno tamo, evo vidi. U tom trenutku ti se automatski pale druga čula, ti počneš da se oslanjaš na svaki zvuk, počneš da se oslanjaš na telo, na dodir, na glas. Počinješ svaki detalj da pratiš i da osluškuješ. Potpuno bespomoćno u nekim momentima uspem da uplovim u sve to i onda upalim druga čula i onda jedan potpuno drugi jezik govori i moje telo i moj um i potpuno sam orijentisan i naelektrisan drugačije, ali su amplitude raspoloženja nevjerovatne i... Jako je neobično zato što moraš da se osloniš na sva ostala čula koja imaš. Mnogo više sam uživao u nekim sitnim stvarima, mnogo više sam uživao dok su mi ta druga čula bila pojačana. Je li tebi drugačiji ukus? Jeste, ali se sad manje sviđa. Kako drže, kao da ne sklone, da slučajno ne izgube piksla. Moment kurtoazne mimike koju svi imamo izostaje kada imam povezno očima, zato što se čujemo i sve vreme nemam potrebu da gestikuliram, ne znam, licem ili rukama, nego jednostavno samo kažem ono što imam da kažem. I sve nekako što se podrazumeva dok možeš da vidiš, sve mora, to je jedna nova čitava dimenzija o kojoj moraš da promišljaš. Sve u svemu vrlo razoružavajuće jedno iskustvo. Dok se ti navikneš na to da se krećeš u ovolikom prostoru bez ičije pomoći, ja ne znam da li je to uopšte moguće. Moguće, ja živim na primjer skoro samostalno. Hodala bi, kupovala bi, čak bi plivala, kuvala bi, opekla bi se više puta u početku, ali bi na kraju kad bi napravila nešto, bila još ponosnija na sebe. Morate da nađete snage, da nađete nešto što će da vas povuče napred, da učestvujete u životu i budete pozitivan primer svojoj deci i da budete adekvatan suprug i pravi muž i da budete glava porodice i da nastavite dalje da živite i najkraće rečeno jednom rečju, borba. Obratite se udruženjima, organizacijama i tražite pomoć. I borite se za sebe i za svoju porodicu. Ja bih voljela da ovo postane neka praksa, da jednomesečno postoji neko mesto u gradu gde ćemo biti stacionirani i ljudi da mogu da se prijave i da prođu sve ovo, jer ovo je doživljaj. Da sutradan te osobe kad dođu u situaciju da budu u blizini slepe ili slabovide osobe ili upoznaju nekoga,
da znaju kako da se postave na pravi način, da pomognu, da priđu, da pitaju za pomoć, da nemaju strah. Mi smo snimali cijelu koncertu sa vojnim ljudima, kad bi svi bili tako divni kao i... Vi niste znali, vi ste stvarno mislili. Vi ste meni toliko Svaku čast, kapo dole, hvala mnogo, zaista. Stvarno ste ti, hvala vam kad bi svi tako... Kapo dole, zaista. He is the creator and sustainer of all the worlds, whether those worlds are known or unknown to mankind. He is the creator and sustainer of all the worlds, whether those worlds are known or unknown to mankind.